Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Prvi radni dan u ovoj sedmici je na izmaku. Predlažem da napravite pauzu od svih dnevnih obaveza. Ponedeljak je nije dobro da se zamarate i da narednih 30 minuta posvetite našoj emisiji. Saznaćete kakvi su rezultati projekta pod nazivom Sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu. Projekat su zajednički realizovali Centar za socijalni rad u Pirotu i Bugarska opština Montana, trajao je 18 meseci. Inače, kroz projekte prekogranične saradnje mnogo toga je urađeno u Pirotu prethodnih godina. Govorit ćemo i o tome i o podršci na koju grad Pirot računa i u narednom periodu. Vidjet ćete pored ostalog i šta smo zabeležili na festivalu staroplanjske hrane u selu Temska i na nacionalnoj izložbi pasa svih rasa u Pirotu. Biću pristrasna, nećete mi zameriti. Ceo kolektiv televizije Pirot ponosan je na našu koleginicu Vanju Jocić. Vanja Jocić dobila je nagradu za najbolji debitantski film na drugom internacionalnom festivalu dokumentarno-turističkog i ekološkog filma Vrmđa Fest. Tim povodom Vanja Jocić je gost Hronike. Sa njom je ranije danas razgovarao Borivoje Petrović. Imate mnogo razloga da ostanete uz naš program. Počinjemo pregledom Vesti dana. Uspešno realizovan projekat sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu. Gužve na graničnom prelazu Gradina na izlazu iz Srbije. Nagrada za novinarku televizije Pirot Vanju Jocić na Vrmča Festu. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Centar za socijalni rad u Pirotu i Bugarska opština Montana uspešno su realizovali projekat pod nazivom Sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu. Tokom prethodnih meseci organizovane su obuke iz različitih oblasti, a najvažnije je to što je opšta bolnica Pirot dobila novu medicinsku opremu. Rezultati projekta predstavljeni su na današnjoj konferenciji. Realizacija projekta sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu trajala je 18 meseci. Vrednost je 457.000 evra, od kojih je 258.000 pripalo Centru za socijalni rad iz Pirota. Najbitnije aktivnosti u ovom projektu jesu što je nabavljena savremena medicinska oprema i nameštaj za medicinske svrhe koji su smešteni u opštoj bolnici u Pirotu. Također, tokom trajanja projekta održano je 9 kurseva, odnosno obuka koji su bili namenjeni mladim ljudima u prekograničnom regionu na temu planiranja porodice, zaštita zdravlja majke i dece i slično. Održan je i forum koji je bio namenjen srednjoškolcima i koji se ticao doktorske profesije, odnosno doktori iz Bugarske i Srbije su predstavili našim srednjoškolcima zašto treba da upišu medicinski fakultet, sve osnove doktorske profesije. Takođe, pred kraj projekta su i doktori iz opšte bolnice Pirot pohađali obuku u Montani. Centar socijalni rad je u saradnji sa bolnicom i gradskom upravom prepoznao problem demografskog kolapsa u našem regionu i prosto smo, kažem, u saradnji želeli da pre svega uradimo jedan projekat koji će imati za cilj i osnaživanje mladih ljudi koji planiraju porodicu, ali i osnaživanje mladih majki da su uslovi za porađaj i čuvanje deteta u našoj sredini veoma dobri. Iz ovog projekta je također proizašla jedna strategija koja se zove strategija elastičnosti radne snage u zdravstvenom sektoru. Za vreme trajanja projekta radila su određena istraživanja koja su i data u ovoj strategiji i koja daju određene smernice i preporuke šta dalje. U okviru projekta nabavljena je medicinska oprema i nameštaj za opštu bolnicu u Pirotu. U sklopu ovog projekta nabavljena je značajna oprema u vrednosti od 25 miliona dinara. To su novi aparat za anesteziju za ginekološku salu radi rađenja carskih rezova. Nabavljena su dva nove inkubatora, tri stola za reanimaciju beba. Nabavljen je najsavremeniji 4D ultrazvučni aparat. Nabavljeno je 15 krevetića za decu i 4 kreveta električna sa pasivnim antidekubitalnim dušecima koji omogućavaju lakši boravak, bolji boravak i bolje uslove boravka pacijentima, a pomažu i
osoblju opšte bolnice Pirot. Evo, ja mogu da izrazim zadovoljstvo što smo na kraju još jednog uspešnog projekta koji se finansira iz prekogranične saradnje. Kao što ste čuli, sprovodio se nekih 18 meseci, to znači da je konkurs za ovaj projekat i projekte koji su se realizovali iz ovog poziva bio pre negde više od 2 godine. Trenutno u toku je još nekoliko projekata koji se realizuju po ponovljenom pozivu, a očekujemo rezultate za nekih desetak i više projekata koje smo kandidovali po najnovijem pozivu prekogranične saradnje. To pokazuje jedan kontinuitet, dakle neki projekti se završavaju, neki su u toku, neki su u najavi i kontinuitet u saradnji sa Evropskom unijom koja je nama dosta pomogla i dala nam sredstava za nešto što inače u budžetu Republike, u budžetu lokalne samouprave ne bi mogli lako da realizujemo ili sa tim sredstvima. Gradonačelnik Pirota i direktor opšte bolnice najavili su još jedan važan projekat koji će se realizovati sredstvima Evropske unije i gradske uprave. Reč je o energetskoj sanaciji opšte bolnice. Projekat će biti realizovan u 3 faze. Prva faza podrazumeva zamenu stolarije u ovoj zdravstvenoj ustanovi, u drugoj fazi će biti zamenjene instalacije za grejanje, a u trećoj fazi uređenje unutrašnjosti bolnice. Prošle godine u porodilištu opšte bolnice u Pirotu rođena je 581 beba, a od početka ove godine 283 bebe. Ambasador i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, prilikom prošlonedeljne posete Pirotu rekao je da će Evropska unija, kao i delegacija Unije u Srbiji, ostati pouzdan i dobar partner Pirotu. Dobra saradnja ogleda se u projektima koje je grad Pirot realizovao i koje realizuje u saradnji sa Evropskom unijom. U saradnji sa Evropskom unijom, grad Pirot je za 10 godina realizovao 29 projekata koji su vredni više od 10 miliona evra. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, obišao je tvrđavu Momčilov grad na Kaleu koja se rekonstruiše sredstvima Evropske unije i grada Pirota. On je izrazio zadovoljstvo zbog toga što je oko 80% planiranih radova završeno. 2016. godine grad Pirot je u saradnji sa Evropskom unijom, odnosno preko projekata prekogranične saradnje, realizovao 3 projekta, neki su još u realizaciji, neki su realizovani. Ukupna vrednost tih 3 projekata je 1.200.000 eura. Jedan od njih koji je i najznačajniji i po obimu investicija, da kažem i za neko naše kulturno nasljeđe, je rekonstrukcija i konzervacija Momčilovog grada, odnosno Pirotske tvrđave. Također znamo da je urađen projekat rekonstrukcije planinarskog doma u selu Dojkinci. Ove godine svakog časa treba da krenu radovi na sređivanju dvorišta u planinarskom domu. Također je realizovan i projekat prekogranične saradnje preko Centra za socijalni rad, a to je nabavka opreme za pirotsko porodilište. Grad Pirot realizovaće 3 važna projekta koja će biti finansirana sredstvima iz projekta EU Pro. Da, u narednom periodu preko EU Pro projekta i nekih drugih projekata grad Pirot participira, odnosno učestvuje sa realizacijom novih projekata. Vrednost u narednih 2-3 godine tih projekata je 25 miliona eura i namenjene lokalnim samoupravama u Republici Srbiji. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, je prilikom posete prihvatnom centru za migrante i izbjeglice u Pirotu rekao da je Evropska unija sa gotovo 100 miliona evra od 2015. godine najveći donator Srbiji u upravljanju migracijama. Intenzitet saobraćaja u Srbiji na graničnim prelazima pojačan je poslednjih dana. Bilo je velike gužve tokom vikenda na Gradini, a dugo se čekalo i danas. Za našu televiziju govorio je šef carinske ispostave Gradina, Emil Petrov. Danas je na Gradini trenutno zadržavanje oko 2 sata. Sve trake, ukupno 8 traka plus traka za autobuse, su u funkciji. Mnogo putnika i vozila u kratkom vremenskom roku tokom vikenda se očekuje veća gužva. Na ulazu u Srbiju za sada nema nikakve gužve, ali se primećuje tendencija povratka građana Turske sa odmora, pa se za 1-2 nedelje može i tamo očekivati velika gužva na ulaznoj strani, na ulazu u Srbiju.
A na graničnom prelazu Gradina carinici su u saradnji sa policijom sprečili krijumčarenje skoro 50 flaša žestokih pića, saopštila uprava carina. U torbama putnici su krili flaše viskije, rakije i votke. Prema zakonskoj regulativi koja se odnosi na prenos alkoholnih pića, putnici stariji od 18 godina mogu da sa sobom ponesu jednu flašu žestokog pića ili dve flaše vina, podsjećaju iz uprave carina. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje obuke za rad u IT sektoru u 10 gradova širom Srbije. Za prvi ciklus obuka možete da se prijavite do 22. jula na sajtu itobuke.rs. U prvi ciklus obuka, koji počinje u septembru, bit će uključeno 775 polaznika. Kandidati moraju da budu na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, da imaju sklonosti za informatičko programiranje, da su završili najmanje četvorogodišnju srednju školu i da poznaju rad na računaru i engleski jezik. Poštovani gledalci, dobar dan i u moje ime. Ovo što ste videli je snimak dodele nagrada na drugom internacionalnom festivalu, da ne pogrešim, turističkog i ekološkog filma Vrmđa Fest. Koleginica Vanja Jocić dobila je nagradu za svoj film Vodopad Tupavica, produkcija Astra, nagrada za najbolji debitantski film, i to je povod što je Vanja sa nama večeras kao gost, naravno uveseljava svakodnevno na našem programu. Vanja, dobrodošla u svoju kuću. Bolje vas našla i hvala lepo na ovom lepom uvodu. Sad će tek uvod. Vanja se ovim poslom bavi 10 godina. Znam koliko voli svoj posao, znam da je bila spremna da se uhvati u koštac sa najvećim izazovima. Pamtim one reportaže od pre 4-5 godina kada su bile one velike poplave iz Ljubovije. Koliko voli svoj Pirot, ne treba ja da vam pričam, mogli ste to da se uverite kroz njene reportaže, filmove u novogodišnjem programu, uopšte kroz taj novogodišnji program, znači Lokal Patriota. Probala je i u Beogradu, ali ne može bez Pirota, i naravno ta ljubav se osjeća kada tako radite i kada dajete u potpunosti sebe. Pretpostavljam, otuda i ova nagrada. Vanja, prva nagrada za debitantski film, i pretpostavljam da ti ovo mnogo znači. Svakako, evo, najprije još jednom hvala na svemu ovome što si rekao. Ja sam otprilike nekih 10 godina u televiziji Pirot. Oni koji me znaju, znaju da mi je tata ovde radio kao vozač, pa sam još kao dete bila prisutna ovde. Nekako prva nagrada posle toliko godina, i svakako da je dosta značajna. Moram da priznam da je Astra produkcija tu neko ko je stao prosto iza ovog projekta. Zajedno smo realizovali taj serijal Pirot sportsko-rekreativno-turistički centar. Pored filma Tupavica radili smo i Tvrđavu Kale i Pirotski kej. Tako da jedna lepa nagrada, zaista ja ogromnu zahvalnost, kažem, dugujem i toj produkciji, ali i mnogim drugim ljudima koji su prosto bili tu. Ja sam i na svom Facebook profilu napisala, tu je porodica koja je možda malo bila uskraćena za moje vreme kod kuća i to neko slobodno vreme koje smo mogli prosto da provedemo zajedno. Kolege iz televizije Pirot, znate da sam nekad morala i ranije sa posla da izađem i da zamenim i smenu. Moram da se zahvalim prosto i direktoru naše kuće, Vladimiru Veljkoviću, koji je prosto dao tu mogućnost da se radi i taj neki dodatni posao, ali svakako da su ovi filmovi svi i emitovani
premijerno kod nas na televiziji, tako da smo nekako napravili dupli dobar posao i bez lokalne samouprave i turističke organizacije Pirota definitivno ovog svega ne bi bilo. Jasno. Televizija Pirot, poštovani gledalci, znate to bolje od mene, poznata po baš toj školi dokumentarnog filma, po brojnim nagradama. Međutim, dugo ni naša televizija nije dobila jedno ovakvo priznanje. Jednostavno se radi s manjenim kapacitetima. Ako vam kažem da u ovom trenutku da smo od novinara samo Vanja i ja ovde, sve vam je jasno. Vanja, treba je uložiti dodatni napor, sama kažeš, trebalo je uklopiti posao, snimati, montirati sve ovo, zaista mnogo posla, ali znam da si uživala. Jesam svakako, kao što si pomenuo, televizija Pirot poznata po dokumentarnim filmovima, naime... Izvini, prekidam te, doživljavamo ovu nagradu kao svoju, ipak si ti naša. Svakako, svakako, pa svuda je onako i pisalo i objavljeno već i u medijima. Tu isto moram da se zahvalim kolegi Zoranu Paniću, nekako su otišla ova nagrada i dalje, evo danas je objavio, ipak svuda piše da sam novinar televizije Pirot. Kao što si malo pre rekao, televizija Pirot poznata po tim dokumentarnim filmovima, upravo iza produkcije Astra stoji i Milan Petrović, bivši radnik televizije Pirot. On je radio kameru i montažu za ovaj film. Ja bih samo da pomenem i ostale ljude, neće mi zameriti gledalci. Takođe, još jedan naš kolega Milan Panić, on je kompozitor filma bio, speaker Vesna Zakonovića Režina. Gledalci i slušalci je znaju, uglavnom ona radi na Radiju S, veoma poznat glas, a grafički dizajn je radio Daniel Redenković, jedna ekipa. Ja sam autor filma, ja sam prosto pisala taj sinopsis, gde će koji kadar da ide, i zaista moram da pomenem da je Astar produkcija mnogo, mnogo toga uložila i prethodnih godina. Ranije su se dokumentarci radili na jedan način, danas bez drona, bez dobre opreme, bez podvodnih kamera, ne možete da imate niti dobar film, niti dobru produkciju, ne radi se više sporo koje u ovom svetu, pa zna, ne ide švenk na švenk, spori kadrovi, to se više nigde ne radi, ni u svetu, ni kod nas, tako da moramo da idemo u skladu i sa novim tehnologijama i da pratimo te neke stvari, možda se nekom to ne dopada, ali moramo da gledamo kako ljudi rade i to je to. Jasno, ovde poštovani gledalci, ne možete to da vidite, naravno, ali to je ta diploma, naravno, ovaj posao se ne radi zbog nagrada, ja kažem velika ljubav, ali ipak je to javni posao, negde i nadmetanje, pretpostavljam da prija čoveku kada, eto, dobije bilo kakvo priznanje za svoj rad, a po ovome što vidim, poštovani gledalci, slušajte u žiriju, Dejan Stojković, pisac, scenarista, Dejan Vučenović, novinar, i Marijan Cvetanović, reditelj i filmski kritičar, rekao bih, Vanja, da je nagrada došla u prave ruke i da će ovo biti podstrek za dalji rad. Svakako jeste. Oni su rekli da će 30. juna objaviti dobitnike, to se nekako nije desilo, ja sam čekala, ali sam nekako se nadala, znala sam samo da je Dejan Stojković u žiriju, nisam znala ostale, znam da je stiglo preko 40 filmova, to su filmovi iz Republike Srpske, iz Hrvatske, moram da kažem da je i film Zvuci stare planine, koji je takođe emitovan na našoj televiziji, produkcija Gazela iz Pirota, oni su takođe dobili nagradu na ovom festivalu i zaista je lepo kada ste tamo rame uz rame i sa takvim ljudima i sa dobitnicima. Ja sam bila zaista, zaista ponosna što tu staru planinu nekako svojataju i Knjaževac i susedna Bugarska, a ipak smo mi ovde iz Pirota uradili nešto da na pravi način, ja se bar nadam da je na pravi način promovisana i ta Tupavica, Karaula Dojkinci, koja je nedavno preko projekata prekogranične saradnje uređena turistička organizacija Pirota, zaista je ogroman posao uradila i prosto i na taj način promovišemo i trebalo bi da svaki dan promovišemo to bar eto kroz društvene mreže i kroz ostale stvari. A nagrada kao nagrada prva, ali evo ja sam i jutros u jutarnjem programu rekla, nadam se do kraja godine bar još jedna. Eto, lepo je i to je, kažem, dodatni izazov.
jutros onako vidi se i taj tvoj osmeh i radost, kažem, kada čovjek dobije priznanje za svoj rad, prija, rad u medijima donosi popularnost, sada su tu društvene mreže, podložni smo i kritikama, mnogo poruka i podrške, pretpostavljam da tu uvek ima i kritika, ali ispraćeno na pravi način. Ja sam se razmišljala da li odmah te večeri da to objavim, i zaista jeste bilo jače od mene. Mnogo lajkova, preko 300 nisam imala do sada ni na jednoj slici, ajde da kažem tako, ni na bilo čemu, i najveća sreća kad mi se rodila bratanica. I to zaista puno čestitki. Drago mi je što je među tim ljudima su i direktorka arhiva, i direktorka galerije, direktor Dom kulture, direktor turističke organizacije Pirota, gradonačelnik Vladan Vasić mi je juče poslao poruku takođe, svi prijatelji, porodica, zaista predivni komentari. Ništa, ovde ćemo završiti, napisala si nešto dirljivo, ali to će morati ljudi da pročitaju na Facebooku, što bi rekao Đorđe Balašević, neko to od gore vidi sve, a Vanja na najbolji način promoviše svoj grad, naravno sebe lično, porodicu i našu televiziju. Ja ti želim da nastaviš tako i da ovo zaista bude samo prva nagrada u nizu. Hvala najlepše. Ja bih samo za kraj takođe da kažem, čisto da ljudi, oni koji ne znaju, Vrmđa je selo pored Soko Banje, ali evo čisto da kažemo da to nije bilo kakav festival, jeste druga godina da se održava, ali ove godine je ustanovljena i specijalna nagrada, Petar Lalović, oni stariji ga znaju, prvi dobitnik ove nagrade je bio novinar i dokumentarista Dejan Đurović, popularan glas, svi oni koji su gledali pamte emisiju Opstanak i više od 30 godina popularna emisija Dragstor ozbiljne muzike na radiju Beograd 202. Imala sam priliku da upoznam i njega, tako da snovi se ostvaraju, upornost se isplati, ali bez ljudi koji su tu prisutni svakog dana, televizija Pirot mi je definitivno, i ljudi koji rade ovde su mi najviše pomogli. Ja ti želim da i u buduće budeš u takvom društvu, i eto, sve čestitke još jednom na ovoj nagradi. Poštovani gledoci, imat ćete priliku i da odgledate taj film, ne večeras, ali će to svemu biti pravovremeno obavešteni. Vanja, čestitam. Hvala još jednom. Vanja reče da se upornost isplati, to je i dokazala, i ja joj javno čestitam na ovoj nagradi. Roman Rajska vrata autorke Ljubice Arsić biće promovisan sutra u holu Doma vojske. Književno veče vodit će Jelena Spasić, profesor književnosti. Promocija počinje u 19 sati. Deveti festival staroplaninske hrane održan je u subotu u selu Temska. Domaćice su pripremile ono što najbolje umeju, i to su ponudile posetiocima festivala. Bilo je zaista mnogo zainteresovanih. Selo Temska 9. godinu za redom bilo je domaćin gastroturističke manifestacije Festival staroplaninskih jela. Savetu mesne zajednice sela Temska organizacije pomogla turistička organizacija Pirota, a pokrovitelj je bio grad Pirot. Ovo je jedna od najvećih manifestacija na teritoriji grada Pirota i šire, slobodno možemo reći, a jedina koja gaji ovakvu tradiciju koja je veoma, veoma značajna za ovaj naš kraj, i treba je održati takva kakva jeste i poboljšati nadalje da ima širi i veći značaj. A veoma je značajna jer znamo da Stara planina sve više i više ima uticaj na razvoj turizma na teritoriji Srbije, prema tome i staroplaninska jela su jako bitna za dalji razvoj turizma i značaj Stare planine. Deveto izdanje festivala staroplaninskih jela obeležio veliki broj učesnika.
po deveti put mi organizujemo festival staroplanskih jela, kao što vidite ima i posetica, a dao Bog ima i dovoljno izlagača. Imamo 16 kotlića i 20 žena koje su dale maksimum da spreme što više raznovrste hrane sa podnožja Stare planine. Interesovanje za deveti festival staroplaninskih jela bilo je ogromno. Sudeći po registarskim tablicama automobila, bilo je gosti iz čitave Srbije, ali i inostranstva. Atmosferu su podgrevali trubači, a gurmani su zaista mogli da uživaju u specijalitetima koji su karakteristični za ovaj deo Srbije. Nišvil Jazz Festival biće održan u Nišu od 9. do 12. avgusta. Tačno mesec dana pre otvaranja festival je promovisan u glavnom gradu Bugarske. Sledi prilog televizije Zona Plus. Nišvil se i ove godine predstavio stanovnicima bugarske prestonice u jednom od najpoznatijih sofijskih klubova. Džez, rock, fuzija sa tradicionalnom irskom muzikom i naravno trubači. Sve to deo je kampanje Čekajući Nišvil, jer su upravo turisti iz Bugarske najbrojniji strani posetioci festivala. Ove godine Nišvil nudi i više nego ranijih. Nišvil ove godine nudi najbogatiji program do sada, na 20 scena, 250 programa i 1000 izvođača. Tako da je zaista slogan festivala ove godine festival festivala. A naravno glavni program je počeo od Meketon Transfera, Kenny Garretta, Omar Hakima, Liza Simona, Inner Circle i naravno Gypsy Kings. Met Petrarka nastupit će 11. augusta sa grupom Wild Side. Za Nišvil je čuo od svojih kolega muzičara. Čuo sam za Nišvil od Lili Drumove, country pevačice iz Bugarske. Svirao sam prošle godine na country festivalu u Beogradu i tako sam saznao za Nišvil. And that's how I found out about Nišvil. Jazz praznik u Nišu počinje 3. avgusta Nišvil Jazz teatarskim festivalom, gde dolaze trupe sa 4 kontinenta, ali to nije sve. Zatim kreće sjajan filmski festival, Nišvil Movie Summit, gde ćemo imati duplo otvaranje na centralnom gradskom trgu i na letnjoj pozornici sa srpskom premijerom Marija Bajkalas i Liberation Day, tako da će uživo nastupiti grupa Laibach. A za karte za Laibach već prvog dana vladalo je veliko interesovanje. Među pratećim dešavanjima je i otvaranje džez muzeja, slikarska kolonija i još mnogo toga. Nišvil su u Sofiji predstavili bendovi Take a Walk, Irish Clowers, Coffee Shop, a za kraj trube i orkestar Žarka Stamenkovića. Fudbalski klub Radnički pre desetak dana započeo je pripreme za novu sezonu u kojoj će Beli najverovatnije se takmičiti u Srpskoj ligi. Uprava čini velike napore da klub što spremnije dočeka novu sezonu. Aleksandar Kuzmanović je novi trener Belih, pomoćni trener je dosadašnji igrač Marko Mančić. U klub su se vratili Denis Ristov i Stefan Marković iz Novog Pazara i Nikola Vlajković iz Jagodine. Iako status fudbalskog kluba Radnički još uvek definitivno nije poznat zbog situacije u Užičkoj Slobodi, u taboru Belih se na to više ne osvrću. Čine sve da stabilizuju svoje redove i razmišljaju za sada samo o Srpskoj ligi. Ekipa već vredno trenira, dovode se pojačanja, jer u klubu imaju jasno zacrtane ciljeve. Da pre svega zadržimo finansijsku stabilnost i da ne doživimo ono što doživljavaju mnogi klubovi sa imenom i renomeom, a to je potpuni raspad. Znači, to nam je osnovni cilj. U sportskom onom delu želimo da se vratimo tamo gde nam je mjesto, a to je prva liga. Želimo naravno da igramo dobro, želimo da vratimo publiku i da imamo naravno veliki broj gledalaca na našim utakmicama. Ono što nam je, čini mi se, najveći problem, a to je, možda nije sada prilika o tome duže da pričamo, a to je omladinski pogon ili mlađe selekcije. Znači, čini mi se da smo ovaj prvi tim uspeli da napravimo dosta kvalitetno, ali će nam trebati očigledno makar godinu, dve ili tri, da vratimo ono što želimo, a to je kvalitetan rad sa mlađim kategorijama. Novi stari trener je Aleksandar Kuzmanović. Cilj nam je, kao što je predsednik rekao, da se iz ovog ranga takmičenja vratimo tamo gde ovom klubu
pripada mesto po svemu i po tradiciji i po infrastrukturi i uopšte ljubavi prema fudbalu. Pred nama je nekih 5-6 nedelja pripremnog perioda u kome ćemo pre svega pokušati da uradimo dobru selekciju igrača i da se što bolje pripremimo za predstojeće utakmice. U klub su se vratila tri bivša igrača Radničkog. Jasno je da će Beli morati da angažuju još neko pojačanje. Marko Mančić je u novoj ulozi pomoćnog trenera, pa je dovođenje igrača između ostalog i njegov resor. Doveli smo prvoligaške igrače i uglavnom na pozicijama gde je prošle godine jako škripovo. Međutim, ono što i dalje nismo uradili, a to je da se pojačamo u špicu napada i za sada su svi poslovi idu ka tome da dovedemo centarfora i po mogućstvu kvalitetnog bonus igrača. Ide sporo, ali da vas podsjetim da je prelazni rok do 31. augusta, tako da ima dosta vremena. Radnički već sada osetno pojačan. U klub su se vratili mladi Nikola Vlajković, koji tek treba da se afirmiše, i dva fudbalera čije će iskustvo mnogo značiti, Stefan Marković i Denis Ristov. Meni je drago što sam se sad vratio ovde. Bukvalno smo se dogovorili za 5 minuta sa predsednikom. Veliku ulogu je odigrao i pomoćni trener Marko Mančić, tako da s njim sam stupio u prvi kontakt i opet kažem, brzo smo se dogovorili i meni je zadovoljstvo što sam se posle godinu dana vratio kući. To posle godinu dana provedenih van Pirota, vratio sam se u Pirot, vratio sam se s ciljem, kao što je predsednik rekao da je cilj što pre povratak u drugu ligu, da je Radničko mesto, i nadam se da ću ispuniti taj cilj kao i prvog puta. Želeo bih da se zahvalim rukovodstvu kluba i stručnom štabu na ukazanom poverenju. Cilj znamo, to je da se što pre vratimo u prvu ligu, jer mislim da Radnički to zaslužuje. Što se mene tiče, zadovoljan sam kako radimo, daću svoj maksimum i nadam se da ću opravdati očekivanje. Ako se po jutru dan poznaje, Radnički je na pravom putu i treba očekivati odličnu sezonu. Na upravi stručno štabu igračima je da u narednih mesec dana na pravi način završe započeti posao i da se u narednom prvenstvu svi zajedno radujemo uspesima Radničkog. Na poziv Gorana Manića, trenera Ašihara kluba Tigrovi iz Pirota, sensei Svetlan Skenderovski održao je juče seminar za sve članove pirotskog kluba. Ašihara klub Tigrovi iz Pirota je jedan od 13 klubova u Srbiji u kojima je zastupljena ova japanska borilačka veština. Naši mladi borci već su imali mnogo uspeha na takmičenjem u Srbiji, ali i širom Evrope. U želji da unapredi njihova znanja, trener Goran Manić doveo u Pirot svog učitelja, senseja Svetlana Skenderovskog. Radi se o jednom trening seminaru na čelu sa mojim senseijem Svetlanom Skenderovskim, velikim i glavnim majstorem za Ašiharu u Srbije uopšte, a i šire. I uz njegovu veliku ljubaznost došao je da nam održi jedan trening seminar letnji, da odradi, da vidi kako mi radimo, kako to ide u Pirotu i naravno da naučimo mnogo novih stvari od senseja. Sensej Svetlan Skenderovski u karateu više od 40 godina. Ima šta da prenese mladima. Trudit ćemo se da ovaj borilački sport, koji je full kontaktni sport, da radimo na savremen način, na bezbedan način i da ove mlađe kategorije uvedemo na najviše nivoje borenja na jedan najbolji mogući način. Naravno, u mlađim kategorijama, to sam rekao i na početku treninga, radi se sa zaštitom i sama pravila štite te mlađe kategorije, izuzetno pazimo na njih da neko ne pomisli da je to neka opšta tuča, nije. Danas je to sve ukalupljeno, znaju se tačno protokoli rada, mi smo pod nadzorom Ministarstva sporta i omladine, obzirom da smo priznati i prepoznati kao vrhunski sport i sport od interesa za Republiku Srbiju. Skenderovski je jedan od pionira kjokošina u Srbiji. Idol u borilačkim veštinama bio mu je Sam Shield, četvorostruki prvak sveta u disciplini K1. I zbog njega se zainteresovao za Ašiharu.
japansku borilačku veštinu koju je osmislio Hideyuki Ashihara. Sabaki metod je u suštini osnova u jednom dobrom kretanju, gde u svakom trenutku dovodite protivnika faktički u mrtvu tačku, gde on vas ne vidi, a vi njega vidite, gde ga vi kontrolišete, a on vama ne može ništa. I pritom sabaki u tom smislu, širem smislu, znači i mislim nekoliko koraka unapred. Zato mi se to svidelo, svidela su mi se sportska pravila koja su nadograđena u odnosu na Kyokushin, gde pored svega onoga što ima Kyokushin, Ashihara ima i dodatna hvatanja, čišćenja, bacanja, obaranja, poentiranja i jednostavno ova veština pleni, dođete na takmičenje, ona odmah pleni, ima svoju publiku. Skindrovski je zadovoljan kako se Ashihara klub Tigrovi iz Pirota razvija. Veruje da će masovnost u buduće biti još veća. Iako je letnja pauza, Ashihara Savez Srbije će tokom avgusta organizovati kamp u Grčkoj. Za 29. septembar planirano je otvoreno prvenstvo Beograda, a kruna sezone u Ashihara sportu biće svetsko prvenstvo koje će se u novembru održati u Kazahstanu. Osma izložba pasa svih rasa održana je u subotu u parku na Kaleu. Manifestacija je imala i međunarodni karakter. Prilog koji sledi možemo da svrstamo i u kategoriju naše naravi. Osma nacionalna izložba pasa svih rasa CAC Pirot 2018. opravdala je očekivanja. Kinološko društvo Pirot na čelu sa Ivanom Đorđevićem sjajno je odradilo posao uz pomoć javnog preduzeća Komunalac i uz podršku grada Pirota. Imali smo manifestaciju međunarodnog karaktera, pošto je bilo učesnika iz Bugarske, Makedonije, Grčke i Srbije. Ove godine 184 psa imamo u katalog, znači imamo pase iz cele Srbije, imamo iz Bugarske, Makedonije, Grčke i Poljske. Teren na koji se održava manifestacija je izuzetna, izlagači su zadovoljni što se tiče atmosfere, nadam se da će proći u najboljem radu sve. U parku kod Kalea sjajan ambijent, pa su svi zaljubljenici u ove plemenite životinje zaista mogli da uživaju. Zato organizatori zaslužuju sve čestitke. Nažalost, zbog naših naravi, medalja ima i drugu stranu. Neodgovorni vlasnici pasa, većinom iz drugih gradova, ali i iz Pirota, prelepi park u Kaleu doživeli su kao parking za svoje automobile. Ne razmišljujući da tako ugrožavaju travu, cvetne zasade, čak i brojnu decu koju su se tog jutra igrala u parku koji je nedavno zablistao punim sjajem, zahvaljujući stručnim ljudima iz Komunalca. Zato, da ne bi bilo kao u pesmi Džonija Štulića, vreme očaja, vreme nade, jedni ruše, drugi grade, u buduće treba razmišljati o tome da čuvamo ono što treba da bude ponos Pirota. A parku Kaleo je to zasigurno. Automobilima tamo nije mesto i zato smo osjetili potrebu da ukažemo na ovaj problem. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.